Dok te gledam, ličiš mi na toplu letnju kišu pod mesečinom. I čini mi se da bi rascvetan i jorgovan mogao da upije čak i tvoje ime, ako na njega padneš. Možda bi mogla najzad da kao krupna kišna kap padneš i na moje srce. Bez kiše u nama ne bi bilo života. Zato pusti da te kiša poljubi. A ja te volim u mrklom mraku, na zadnjem spratu solite. Poljubi me, dotakni me usnama, za usnama ko zgaženim trešnjama. Dame i gospodo, dragi prijatelji, dobro večer i dobrodošli. Tvoje telo je slikarsko platno za poemu našeg svemira. Pusta tišina tvoja predelima duše moje luta izmaglicom strepnje struji. Ti me voliš tiho, bez glasa zaspalog u seni, a neizrečeno u meni bruji. Noćas opet moja budi, izroni mi na dlanu s kišom. Ne trebaju tebi trud i sjajem da zablistaš krišom. Siđi do reke, večeras ja sam dole. Siđi do reke, lepše je sve u dvoje. Album. Onda kad ti danas davna prošlost bude, kad budeš debela, poznata po znoju, kad prepoznaš zveri dok gledaš u ljude, ti pronađi notes i adresu moju. Ispovest. Nemoj, draga moja, misliti o meni kad budeš sa drugim u ljubavnom žaru, dok budete mokri, vrući i romeni, posle loše ševe palili cigaru. Kako da te nazovem, ljubavi moja? U ovim kasnim satima, ophrvan sumornim vremenom tvog nedostajanja i gorčinom, kada se sva jutra i onako već zovu imenom tvojim. Rekla si mi tiho jedne večeri, znaš, ljubav nije dovoljna. U spokojni smiraj divnog dana padale reči teške, hladne ko glečeri, spuštala se sama tišina zlovoljna. I večno da živeće ovdje kraj nas, i svaki njen novi dan biće znak da volim te ja. Da volim te ja. Volim te ja. Jedna ljubavna Misliš još ne važno? Jesenjin ozbiljan. Ovo je ovako istorijski ljubavna. Odiseja. Penelopa je bila luda. Nije se setila boljih ideja. Mogla je proscima prazniti muda, a ona čekala Odiseja. Ja samo statiram u filmu o meni, jer je glavna uloga data mojoj ženi. Nije do tebe, drugovi me teše. Žena ti se sigurno s režiserom kreše. Meni samo bedna uloga se pruža, da odglumim rogatog, prevarenog muža. Kresnula se noćas s jednim dasom. Ne sjeća se, bila je pod gasom.
Svašta nešto radili su goli. A ne sjeća se, ona muža voli. Ceo život čekam na tebe, sedim sam i gledam u sebe, mislim sam, pitam se gde si ti. Tražim nekoga koga ću voleti sasvim obično, tiho i bez strasti, u radosnom lutanju kroz vrtove želja, kroz reke ponornice, kroz moje meso i kosti i naše vreme koje se rađa. Nekoga ko će razumeti ponoćnu tišinu dok stojimo nemi, zagledani u daleko sazvežđe, gde smo se prvi put sreli, zaljubljeni u naše postojanje, u iskrenu misao koja svlačeći se skida sa sebe samo utehu. Evo jedna dečja, zove se Milfa. Kad Milfa u kritične godine zađe, kad je do pizde sa mužem svađe, zbog njegove kite mlitave građe, onda se Milfa iskusno snađe. Šta ću ja u ovoj ludoj priči, gde pametan na budalu liči, gde su kurve postale princeze, gde je svaki smisao bez veze. Ja sam rođen u sred grada Bela, sa asfalta tripat sam bez para, al zavoleh devojku sa sela, sa imanjem od 300 hektara. Nemoj da mi zameriš ako poželim da te obiđem u snovima. To je jače od mene, od svih pokušaja da dane bez tebe ne brojim. One dane u kojima nema ni glasa, ni dodira, čak ni reči, makar po navici izrečenih. I šta uopšte ostaje posle ljubavi? Posle ljubavi ostaje telefonski broj koji lagano bledi u pamćenju, običaj da se belo vino sipa u 2 čaše i da crte budu na istoj visini. Posle ljubavi ostaje rečenica divno izgledaš. Javi se ponekad, isti je broj telefona. Ostaju tajni znaci, ljubavne šifre. Posle ljubavi ostaju saučesnici, čuvari tajni koje nisu više nikakve tajne. Ostaju prepune pepeljare i prazno srce. Posle ljubavi ostaje povređena sujeta, metalni ukus promašenosti na usnama. Posle ljubavi ostaju drugi ljudi i druge žene. Posle ljubavi ne ostaje ništa. Od tebe ništa ostalo nije. Ni tragova davnih u sećanju nema. Poneki tihi odjeci minulih dana, kad olovkom sreće crtala si naše od života mučnog pogrbljene duše, ljubavlju punila srca prazne čaše. Šta je ovo, ono slatko što sam jela na početku? Šta? Neće, sad moje ovo zadnji, Tiho, grožđe i ova ti je naranča. tiho i ovaj put. S tobom, bit ću do kraja tu. Nedostaješ mi. Neizmerno. Da me strašću golom slamaš. Gordu ti mi radost smisli sa uzdahom očajanja.
Na talasima žudnje, smerno, nespokojem, ipak sanjaš da okadiš grešne misli čistom suzom pokajanja. Heroina. Nevinost sam izgubila u osnovnoj školi. Mislila sam bit će lepo, da ništa ne boli. Ali sam se zajebala, peklo je žestoko. Kao da ti viljuškom vade zdravo oko. Maler tera fudbalera, jebeš takvog golgetera, svašta smera pa pretera. Kad umeće, nema veće, da ga meće. Lopta neće da se kreće, prema mreži nego beži, posle šuta do auta. Dolaziš mi tako noću, kasno, u sećanje. Sa nebom razapetim između toplih dlanova, sa rosom u kosi i raskopčanom košuljom koja ti ispod osmeha u kamenu otkriva sve i ništa. Pisma na šestom dolaze, a nijedna od tebe. Kad bi ova pesma mogla to u nekom sretnom filmu da vrati je meni, da vrati je meni, ne mogu da živim bez nje, bez ljubavi njene. Kao mačka ti kružiš oko mene, zoveš moje ime. Kao mačka ti zaboraviš na sebe, skočit ćeš na mene. Kao mačka ti kružiš oko mene, zoveš moje ime. Kao mačka ti zaboraviš na sebe, skočit ćeš na mene. Samoća. U krošnjama jesenjim samoće zacvili obično noću, iznenada. Kao i senke grana opustelih i golih, od bola dok plaču pokisle. Zgužvano udiše maglu, kad prikrade se sama i miris opalog lišća snenog. I dok moja samoća urla u meni neshvaćena, kao razjareni pas, pitam se, da li noćas i tvoja samoća cvili, zarobljena i tužna, kroz puste drvorede jablanova svelih. Kad zavlada zorom molitvene tišine muk, ponećeš od mene samo telo golo i osmeh blag, sreću u raščešljanoj kosi, ludo srce i na koži trag. Ljubav što zagonetko nosi. Jel da nastavljamo dalje ili da prekidamo? Pa nema aplauza, nema. Hvala. Devojka se zbunila, pa se nije bunila. Nešto joj je spopalo, pa joj se i dopalo. Pamet joj je odlutala, očima ga gutala, a kad ga je liznula, načisto je šiznula. I sva se zažarila, pa se divlje parila. Snežana je ostavila princa, ima nekog golobradog klinca. Princ od muke počeo da pije, boluje od teške depresije. Patuljci su veseli i sretni, samo zato što su svi dementni. Djeca im se sprdaju u kraju, Snežane se više ne sećaju. Za novu godinu okupit ću rodbinu, usreću im slavlja, poželeti zdravlja, puno para, sreće, uspehe najveće. Lepo ću ih gostiti, nećemo postiti.
Obavezno zna se, krkat ćemo prase, salata od rusa ima da se kusa. Kolačići sitni, veoma su bitni, pravim atmosferu da svi slatko žderu. Celog svog života ja sam nekom bio tuđa sreća. Vredni, poslušni čuvar tuđih radosti i osmeha, sakupljač tuđih suza, tuđih polomljenih uspomena i tuđih snova. Pleo sam tuđe greške u svoju mrežu dobrote, parao svoje iskrene emocije, a tuđe grlio i pazio da ne izblede na suncu vremena. U rukovetima delio zrak sunca sa svima, svaku noć pod mesečinom. Bio glasnik i ratnik za tuđe bolje sutra, pesnik i vidar za tuđe tuge i hodočasnik tuđeg bola. Prostirao tuđe crne misli da se suše na mom belom vetru. Poklanjao putokaze za ljubav u danima bez ljubavi. Celog svog života ja sam bio tuđa sreća. Ali ne želim. Ne. Nekad sam svoje zgužvano srce i kaišem do kraja stezao, da ne nadjača buku tuđih reči, da ispuni tuđu prazninu već praznim dušama, da ne kvarim spokoj bezlične svakodnevice u kojoj smo bivali zajedno zarobljeni. Svoju dušu sam utišavao da bi tuđa sama pevala. Radovao se kao dete kad ojačaju tuđa krila kojima su odletali dalje, ostavljajući me iznova samog i opet na početku puta. A moja sreća je ipak ostajala uz mene, kao nepresušna blagodet, kao večna vrednost života, koji je tako moj, a nekad tako tuđi. Ja ne mogu više. Suviše te volim da bih u tvom prisustvu bio previše običan i spreman da ti budem ništa. Da budem skroman u svojoj ljubavi, a tebi nevažan i nebitan. Mislio sam da mogu, ali ne. Ne mogu da te gledam kada znam da ne smem da te ljubim, mada to želim više od vazduha koji dišem. Ne mogu da izdržim da mi priđeš toliko blizu, toliko da mogu osjetiti skoro prstima, dodirnuti tvoj miris i dah i pogled i tvoj strah od bliskosti, a da ti ne želiš i ne možeš neobjašnjivo ništa. Ne mogu da podnesem da tvoje oči gledaju kroz mene, da u meni vide samo nepodnošljivu prolaznost i uspomenu koja polako bledi na popodnevnom suncu. Ne mogu da izdržim što sam ti toliko daleko od srca, a previše blizu hladnih i umornih reči koje moje srce na kamen i duboko dno bacaju. Ne mogu više. Mislio sam da ću moći da ti budem prijatelj bar, ali volim te toliko da i prijateljstvo sa tobom boli.
Slomila si mi srce nekoliko puta. A ja sam ga iznova sastavljao da bi ga za tebe sačuvao, ne mogu više. U polomljeno srce da sakupljam suze, surovo ubeđujući sebe da je to samo rosa. Oprosti mi što čeznem za tobom, što želim da ti sve od sebe i svoje najlepše dam, dok traje ova naša večnost i tišina. Što nemam snage da se toj želji oduprem i da dođem k tebi spokojan. Ja te volim, a ništa od tebe ne tražim. Samo te molim, oprosti. Oprosti. Što moram da odem. Peta Nesi kaže, malo lini, Peta Nesi kaže, malo lini. Gospodin neka nije već daleko. Dobre. Budi sada moja, žena ima. Ja ću biti gospodin tvrdi. Malo vidi teku suzu iz lice. Peta Nesi kaže, malo vidi. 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 Sve moje više nije moje. Sve moje, sad je tvoje. Moje lice i moje suze sada neko drugi uze. Sve moje više nije moje. Sve moje, sad je tvoje. Moje lice i moje suze sada neko drugi uze. Imam ja jednu ljubavnu. Ali moraš postići ovako Šalim se, naravno. Ja ću ovako da vam se zahvalim svima, prvenstveno gostima koji su došli iz Beograda, Pančeva, naši Lozničani, koji su odaslali večeras. Da vam se zahvalim na divnoj večeri. Zaista ste mi ovu noć napravili spektakularno. Hvala tebi. Mladene, lepo si nas nasmejao. Ljubiš, šta da ti kažem, tvoje reči diraju. Idem kući da plačem. Samo nemoj više davati Miroljubu da čita, zato što će nas rasplakati sve. Drago mi je što nas je na kraju Miroljub rasplakao, a ja mislim sve ovdje sa svojom emocijom, sa svojim znanjem i što je tvoju pesmu oživeo. Drago mi je što vidim zaljubljene parove, drago mi je što vidim... Ali to je već 19 godina. Drago mi je što nekoliko vidim puta, 19 godina zaljubljene parove, drago mi je što vidim roditelje i decu ovdje, drago mi je što vidim prijatelje, drago mi je što vidim goste. U svakom slučaju, jednog po meni od 9 godina radim, najlepše večer.